Jer skužiš u nekom momentu da su Danci prejaki? Pa mislim... Ili se lomiš do kraja i stalno misliš da ćeš... A lomili smo se do kraja i na kraju smo čak došli nešto na 3 razlike pa smo dobili crveni karton i nismo se predavali stvarno do kraja, ali mislim treba staviti ruku na srce i reći da su opako jaki. Da. Stvarno jesu, nije odavno bila neka reprezentacija ovako dominantna i u svim segmentima igre. I što je sad gore ili što je sad teže? Izgubiti u finalu tako neko ko vidiš da je da su baš jaki i da su kvalitetni, ili kad te dobiju neki šufteri za koje misliš da ste zapravo vi jači od njih? Pa gore, to drugo svakako, ali mi smo nakon finala, svi su rekli dignite glave gore, ovo je strašan uspjeh što smo mi napravili. Svakako, da. Tako je bilo i razmišljanje javnosti na kraju krajeva i svih navijača i stvarno dočekani smo oko prvaci.